ljudi, evo nas ponovo na Marko Gamer HD, što ću vam pokazati danas. Ok, ja sam rešio prvi drugi level, pa sada rešavamo treći. Rešio sam zadnji level u onom dijamantskom modu, ono, ne znam kako se zove to. Polako. Da rešimo, stvarno ne znam šta ću. Ok. Za sad nam dobro ide. Opa. Kako. Uspio sam. Ok, stvarno dobro nam ide. Za sada, jao i za... Ok, idemo opet. Čuvam je prvi put. U ovom danu. Kao što rekao. Ok, idemo opet. Ako sada ne uspijem, mislim naravno da neću. Vi ne znate koliko mi je trebalo dugo za onaj drugi level. Znači vi ne znate. Znači više od 2 mjeseca. Pišite mi u komentarima ako ste rešili ovaj level. I pišite mi da li ste vi rešili level iz ovoga. Ok, vidi opet. Vidi ovo. Žaj Bože. Ajde, ja ću ovo premotati pa vidimo se kada ugasim. I evo nas opet. Ok, idemo. Ajde malo da pojačam. Ovako. Ok, idemo. Ajde. Evo. Ovaj klip traje već 2 minuta. Ok. Pišite mi u komentarima što da igram. U sljedećoj epizodi ću možda igrati headball, mislim verovatno. Igrat ću headball, da. Probat ću sa Jovanom. Jovan Ultra Gamer, znate ga. Ako ne znate, subscribeujte se na njegov kanal. Ok, idemo. Ok, sad je ovo najteže. Šansom da nije najteže. Ne, kako? Ne može. Ok, nastavljamo dalje. Sa podrškom vas da pređemo ovaj level. Izvinite što nije bilo klipova, evo ja sam pre sada snimio jedan klip challenge ne sa vodom. Ako ga niste pogledali, obavezno ga pogledajte. Ne, opet ovdje. Ok, to bi bilo to za ovu epizodu. Hvala vam što ste pogledali ovaj klip. Ako vam se svidao, lajkujte, subscribeujte. I to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!